Slušaj, control freak is a word people with low standards use to describe people with high standards. To je takva istina da ne može biti više od toga. Ja sam se ponekada osjećao dosta loše što prejako zapinjem u nekim situacijama, bar je tako izgledalo, ili što od ljudi sa kojima živim, sa kojima radim, zahtevam maksimalnu posvećenost, izuzetnost i sve ostalo, ali na kraju shvatio sam da to tako treba i da je to osobina koja izdvaja uspešne ljude i one koji čine da se stvari događaju od onih koji, eto, našli su se tu tek tako. Realna priča. Thank you, chief. Uputili smo se na jedno baš dobro mesto da popijemo kafu gde ljudi baš izuzetno rade svoje stvari iskreno. Zbog toga i pričamo o celoj ovoj priči. Ono, koliko je sve danas pun raznih koji o suštinske stvari u životu rade onako na autopilota, brate. Sve im je jedno, bukvalno, ono, kao ajde da odradim. Znaš, ono, radim tu neki posao, nije loše, nije loša plata čak. Znaš, ono, daješ 8 sati dnevno za nije lošu platu i ni za šta više, nema suštine. Nije loše. Nije loše, Lalo. Nije loše. I onda uhvate mene koji se posvećujem stvarima mnogo jače i kažu control freak, pa brate. Jel to to, brate? Yeah, boy. Drugar koga smatram najboljim baristom kod nas ubedljivo, kad je vidio da sam u Dubaju bio u fazonu, idi brate, kod ovih, ovi su najbolji na svetu, rekao, to je to, moram da vidim te najbolje na svetu. Pera, ozbiljno znao kafe, realna priča. Show. Brate, je li okej to što svuda nađem Adu Bojanu, je li? Vidite ovo, lepota jedna. Postoji i druga strana ove priče o izuzetnosti koju furam danas, to se zove linija manjeg otpora. To je ono kada radiš kako ti je lakše, kako se nametnulo i tako dalje. Znaš, ja to uvijek gledam u sebi da ubijem u onom momentu kad odem u ofis ili sednem kao da radim nešto važno, nešto što treba da uradim, što je kreativno, što nije toliko lagano, znaš, ono da ga odradim na prvu, ali onda sam ipak u fazonu, ajde kao da proverim mailove, ajde da odgovorim na poruke, ajde. Znaš, ono, prava linija manjeg otpora i to može da se prenese na mnoge druge stvari u životu, u biznisu i tako dalje. Znaš, ono, u biznisu pogotovo, u stvari, delegiraš stvari koje nisi sredio, koje nisi isplanirao, koje nisi doveo do nekog nivoa, nego kao, ajde, nek radi neko drugi, tako mi je lakše, imam lovu da ga platim. To je prava definicija. Primate influencere, drugari. Kako imate mesto? Hvala vam za ovu Adu Bojanu. Živjeli. Boss, thank you, boss. Celo je ovoj priči o izuzetnosti, o posvećenosti, o kontrol frikovanju i svemu ostalom, ja moram da kažem da ja uopšte nisam celog života bio takav, naprotiv. Ono, kad sam krenuo da upisujem fakultet, to je bukvalno bio trenutak kad sam ja bio 100% siguran da ću igrati košarku celog života, da uopšte neće biti potrebe da ja imam neko drugo zanimanje i onda kao, ajde, šta meni treba uz to? Video sam da su svi moji drugari svoju zaradu, ono, trošili na neke bespotrebne stanove koji u tom trenutku nisu mogli da se iznajme za 200-300 evra. Bio sam u fazonu, ja ću, brate, da upišem ekonomiju, da znam te berze, da znam kako da investiram lovu i to će meni mnogo da pomogne u daljem životu. I kako je krenuo taj faks, ja, ono, ni u jednom trenutku nisam imao ideju kao sad ću ja da se bavim bankarstvom, da idem na posao 9 do 5, ali kao ajde da steknem ta znanja i tako sam se i odnosio prema fakultetu. Uzimao sam znanja koja mi se sviđaju, ono što mi je negde gotivno, što mislim da mogu da koristim, do jednog trenutka kad nisam prestao da igram košarku. O tome sam pričao u nekom drugom videu, pa ne želim sad o tome da pričam, ali poenta ovog dela priče je da definitivno ono, osim košarke, do neke 20. godine nisam bio posvećen ničemu i uopšte nisam bio toliko lud za stvarima, nego je to nastalo posle. A to posle je trajalo jedno 4 godine. Znači, zarađivao sam od košarke i to onako sasvim fino i onda u jednom trenutku, kao ne igram više košarku, sada moraju roditelji da me izdržavaju. To i nije baš bilo prijatno iskustvo, ali brate, šta da radim? Tako je moralo. Jednostavno, srećom i oni su bili u mogućnosti, uglavnom, da me sponzorišu za neki normalan život. Ajde da kažem, umeđu vremenu, naravno, treniram, nisam prestao da treniram, teretana se događa sve vreme se ide u džim,
ne radim noge u tom trenutku, zato što su mi noge jake, to znate po meni, da su kvadricepsi jake, uglavnom ja nisam radio ni mrtva dizanja, ni čučnjeve u nekoj preteranoj količini dok nisam shvatio jeli, kako to treba da se radi, kako mora da se radi. I eto, tako, to je neki moj početak, dok ljudi nisu krenuli da me cimaju kao tebi ovo ide, ti si se za ovo zainteresovao, ajde da me treniraš. Ta priča, ajde da me treniraš, to u početku uopšte nije radilo posao. Uopšte me nije zanimalo da budem trener. Sećam se i moja majka pokojna, kada sam pričao o tome, ona je bila u fazonu, brate, gde ćeš da budeš trener, kako trener, pa to, ti si za više, kao u tom fazonu, nađi neki bolji posao, zašto si završavao fakultet, ali posle nekog vremena, ja sam bio u fazonu, zašto da ne, meni pare u ovom trenutku trebaju, ja ovo volim da radim, neću smatrati da mi je to posao i kao, ajde da krenem, to je to. Umeđu vremena sam i naučio da treba da radim čučanje, mrtvo dizanje. Radio sam to u nekim okvirima, u nekim količinama, nisam preterivao. Više sam o mrtvom dizanju u tom trenutku znao da kad su mi dali da radim mrtvo dizanje i nabačaj dok sam igrao košarku, povredio sam leđa i s time sam imao dosta problema, tako da mi to uopšte nije bilo super. Ali uglavnom, krećem ja polako da učim šta je to trening, da se informišem, da se edukujem i tako dalje. I u tom trenutku pojavljuje se crossfit. Pojavljuje se ortak koji preskače vijaču, skače kocku u džimu, radi te neke neobične stvari, radi intenzivno, radi kružno i meni je to bilo ono game changer, bukvalno šta ti to radiš, krenuo sa njim da preskačem vijaču, krenuo sa njim da radim stvari i u jednom trenutku provalim ja, u tom trenutku je postojao Spartanac džim koji je brojao verovatno jedno 400-500 članova, provalim ja da to može da funkcioniše, da je to kao koncept dobro i da od toga može i da se zaradi, tako da ono win-win, nikad nisam gledao do dana danas kao ajde samo da zaradimo, nego da to ima smisla, da se slaže sa onim što sam ja, da se slaže sa celom pričom jeli, koju predstavljam i želim u životu. I kad sam ja to shvatio, krećem da se bacam na traženje prostora. Naći prostor za otvaranje džima, da to ima visok plafon, da je to veliki prostor u komadu u Beogradu, sad je nemoguće, a tad je ono bilo 90% nemoguće, bukvalno. I ja sam jedno dve godine tražio, to mi je i pomoglo u stvari, zato što sam imao ono pet prostora za koje sam se rukovao, bukvalno kao evo, to je to, dogovorili smo se oko kirije, oko uslova i tako dalje. Svaki put nešto izvisi i tako dalje, a ja uvek pravim i biznis plan i pravim planove kako ću da renoviram i tako dalje, tako da sam u tom procesu mnogo naučio. Naučio sam i da budem strpljiv, zato što strpljiv nikad nisam bio, a ovo je jednostavno nešto što ti je ono životni poziv, kao uložit ćeš velike pare, dugo ćeš da zavisiš od toga, ukoliko nije prava stvar, teško da si napravio dobar izbor. Mada sam ja u tom trenutku imao osjećaj da u koju god priču uđem, da ću da izguram to i da će da bude ludački. Uglavnom, moj drug Mare Đokić me u jednom trenutku vodi na pravo mesto, na Dorćolu. Ono, ranije sam mnogo puta bio na takvom mestu, gotivio sam to mesto, bukvalno, gde se sad nalazim, gde živim, ali nisam ga gledao tim očima. Ono, blejao sam između svih tih zgrada i samo sam znao da bih želeo tu da živim i tako dalje. I dešava se to da nalazim tu prostor gde je sada prvi tim i tu se dešava onaj deo iz naslova. Dakle, morao sam da uložim u sve to. Nisam planirao da to bude toliko, ali bio sam u poziciji da većinski bez kamate pozajmim 100.000 evra i da 20.000 evra dam i ustupe prostor, da u njega uđem i da krenem da plaćam kiriju. Znači 20.000 evra i dalje je nula. I onda, mlad, neiskusan, jeli, krećem da sređujem prostor. Na kraju se naravno završilo sa mnom, sa Hiltijem u rukama, na merdevinama, kako gulim zid, zato što nije moglo drugačije. Veliki broj kvadrata, morao sam sve da sredim kako treba, ali to je ono jedno iskustvo za sebe i onda krećem ono sa poslom ludački. U međuvremenu i pre toga i za vreme traženja prostora krenuo sam ozbiljno da se edukujem o crossfitu i to baš ima veze sa ovom današnjom pričom, zato što ja često pričam ono napadni ga seljački. Napao sam tu stvar toliko nevjerojatno da me ljudi nisu mogli prepoznati. Ja ono, odem na Adu Bojanu na moje omiljeno mesto da blejem, da uživam, do pet popodne, nema bleje, nema ničega, ja sam sa ovolikom skriptom, ili slušam videe, ili čitam, podvlačim i tako dalje. Prevrnuo sam svo moguće znanje na ovom svetu o funkcionalnom treningu, o powerlifting vežbama, o weightlifting vežbama, o crossfitu uopšte, o modalitetima treniranja i tako dalje. I stvarno ono, ne do izuzetnosti, nego do iznemoglosti sam se posvetio celoj toj priči.
i naravno svaki takav effort u bilo kom pravcu, makar se i ne bavio time, se isplati. Tako se i meni isplatilo kad sam krenuo sa celom tom pričom bez mnogo iskustva, imao sam dosta znanja da to pokrije i imao sam dosta upornosti, ono, odem u 7 ujutru, vratim se u 11 uveče i tako iz dana u dan, iz dana u dan. Čak i kad ne radim, kad ne držim treninge, ja sam tu u sali, probam na sebi, probam na drugima, držim svojim ortacima treninge, držim svima ostalima. To mislim da je mnogo važan pristup šta god radio. Ne možeš u početku da budeš u fazonu da li se meni ovaj konkretno današnji dan isplati, nego jednostavno samo daješ, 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 učiš, učiš, učiš i na kraju od svega toga, od svih ono datih stvari, dobrih dela, naravno da mi se od svakog pojedinačno nije isplatilo, ali na kraju vratilo mi se i mnogo više i na tome sam svemu zahvalan, ali pre svega mislim da je ta posvećenost u jednom trenutku bila glavna. Kako sam 20.000 evra dao odmah i kako je desetak recimo bilo za troškove, one koji mogu da dođu kad krenem da radim, znači jedno 70-ak je ušlo u opremanje, u sređivanje celog prostora i to je nešto što apsolutno nije bilo dovoljno. Dakle, ja do dana današnjeg nešto sređujem i uvek se trudim da ne izgleda kao da sam renovirao, nego sredim ovaj zid, ovaj ostavim prljavim i tako dalje. Čisto da se vidi da se radi, ali nikada da ne obnavljam do nule, zato što ne verujem u tu priču. Više volim da se vidi da se tu živelo, da se radilo. Nekako mi je to super. U tom delu kad sam krenuo da radim, već sam imao i dosta interesovanja koja su bila sa strane. Meni je plan B u životu bio da budem barista. U tom trenutku je u Srbiji krenula dobra kafa da se pojavlja i ja sam bio u fazonu, ajde da ja naučim o tome što više i jednostavno ukoliko mi ništa drugo ne uspe, ja verujem da mogu da otvorim sebi neki mali prostor i da tu pravim dobru kafu, da tu dobro ugošćavam ljude i da to sve bude onako prilično dobro, da ja mogu da živim od toga. Nisam bio siguran da može da se skalira. Uvek sam imao ideju, naravno, da i drugi ljudi rade za mene i da se jednostavno biznis razvija dalje. Srećom, to sam uspeo. Nije došlo do ovog plana B, kamolice. Moji drugari Aca i Parme iz Drva Javorovog donijeli su mi, kafice zove Drvo Javorovo, donijeli su mi jedan jako dobar La Marzocco espresso aparat. Omogućili mi naravno obuku za espresso, kapućino i sve ostalo. Tu kreće onako moje jače malo poznavanje kafe i ja sam onda sve vreme, dakle u prvom timu, full time bio ugostitelj, trener, tetkica i sve ostalo. Naravno nisam bio sam, od početka sam imao i neku pomoć, ali uglavnom sam ja dočekivao ljude na ulazu, pravio im najbolju kafu u gradu, radio to po ceo dan, onda naravno držao sve treninge od ujutro od 7 do uveče, na primjer 9 ili 10, i to je onako trajalo jedno 6 meseci dok nisam krenuo da zapošljavam ljude, zato što je jednostavno posla bilo sve više, ono, krenulo je ovako i to je baš strava. Od tog trenutka kada sam stigao do nekog momenta da sam recimo premašio egzistenciju, onaj nivo egzistencije osnovni i neke pare kojima bi naravno trebalo da vraćam ono što dugujem, dakle tih 100.000 evra, onda sam krenuo i da zapošljavam ljude i da se jednostavno stvar razvija i dalje i jako sam zadovoljan celom tom pričom. Dakle, možda nisam zaradio u prvih 5 godina onoliko koliko sam mogao da zaradim, ali sam onda u drugih 5 jednostavno zato što sam imao više poslova uspeo da napravim ono mnogo više toga. I kako se završilo to poglavlje, ajde da kažem, malo ekstremnijeg rada, malo ekstremnijeg zalaganja i svega ostalog, došao je i period kada sam mogao da se opustim i to je onako trajalo par godina, a onda sledeći trenutak velikog napretka, inače tema za neki drugi video ovog tipa, je bio trenutak kad sam krenuo da uzimam mentore. Za to apsolutno, kao što sam više puta rekao, smatram da su bukvalno puškice za život. Neko ko se nečim bavi 10-15 godina i ima mnogo znanja i uspeha, sažvaće ti to za jako malo vremena i jako malo novca u odnosu na to šta može da ti donese. Tako da o tome u nekom drugom videu. Samo još jednom da se vratim na taj moment control freaka. Mislim da cela priča ne bi bila ni približno dobra da u nekim trenucima nisam bio control freak. U početku, dok sam učio, dok sam se trudio da budem izuzetan samo u tom znanju, jako mi je bitno bilo da svaki dan do 5 provedem u tome da samo prihvatam znanje i to je ono trenuci bleje i ono mladosti koje sam apsolutno iskoristio na dobar način. A onda kad sam krenuo da radim, mislim da to što sam bio control freak za svoj posao, da sve bude složeno dobro, da svi dobiju svoju dobru pažnju, dakle bio sam osim dobar trener, verovatno i dobar ugostitelj, pa se prvi tim isfurao kao fazon, sve je to negde
leglo na svoje i sve se to isplatilo od nekog trenutka. Mislim da je to jako važno i mislim da tome treba baš tako pristupati. Dakle, ne treba sve napasti seljački i trošiti vreme na to. To je ono u čemu neki ljudi greše i to vidim iz dana u dan. Ako se posvetiš pogrešnoj stvari preterano, možeš samo da izgubiš vreme i da ne doživiš neki uspeh, nego da ono, izgubiš godine. S druge strane, kada nađeš pravu stvar, kada znaš da je to to i znaš kako to, onda je verovatno pravo vreme da ga seljački napadneš, da kreneš ka izuzetnosti, da ono, all in udariš na to i to se verovatno isplaćuje ili te barem vodi na neko drugo mesto koje će ti opet biti odgovarajuće. A sada je vreme da se vratim na plažu. Realno, ekipa čeka. Inače, sad smo oko 1. novembra, je li tako? Lepo je, sunčano je, malo je uminulo, dakle sad je 30 stepeni, odgovara mi cela ova priča, lepo je u Dubaju, kao što ste i videli ovih dana, i se vidimo u nekom od sledećih videa. Vidi ko dolazi, čoveče. Odjavi video, vlogcast broj 1. Vlogcast broj 1, se završio kako se završio, gledajte Vuka u vlogcastu broj 2. Pa nije loše, s obzirom da je besplatno, brate, nije loše odradio. Aj, čao.